Znači, ono... I Ikanu ću reći, ako treba... Ne mogu, pa ni ovo reci, na TikToku reci. Pusti me u live, ne možeš se pustiti u live. De, evo će Ikan, de samo ga nazovi, on će pričat, pusti. Daj ga, nazovi ga. Okej. Šute sad. Evo zove nas Ikan. Šuti. Znači, ja neću vam, šute. Ne možem niko natjerati. Reci, evo live si priča Ikane. Pa šta je problem? Evo, brate, rekao da sam ga ja pokrao, da sam uzeo ja pare. Čuješ me? Ko je rekao? Emir. Emir. Pa slušaj ti, gledaj da ti kažem ja, pošto je krov već plaćen s majicima, tamo iće 6.000 maraka. Dobro. Ljudi su naručili materijal. Dobro. On sve da ne zna šta sad da kaže on. Njemu je krov halal, ako je to rekao, krov će se staviti, ja sam pare dao. Nek se krov stavi. Nek se teraju pičku maternu više i kako, jesu normalni ljudi, bono. Ništa, onda nek se krov stavi kako ti želiš. A 10.000 maraka... Neće se opustati, ja platio sam krov, znači krov će ići, neka struše sutra. Pa krov je došao plaćan, jer su jučer ljudi bili zbog nas majići. Jel papir danas zapalca potpisana? Ništa, nek završe krov. Nek završe krov, a kuću, 10.000 neće dobiti maraka, ja je ne dam. Ma ne interese me tamo za završeno. Završeno. Daj otac ako izvodi neke predstave, stvarno me otac ne zanima. Ja sam tu ušao od početka na male lare. Tako je, svi su. Znači, samo Ikane, reci jesam li reci jesmo li... Tako je. Evo stavi ruku na srce, brate. Čekaj, bolan, kakav ovo šporet spominje da je kupo, jer sam mu dotrao nov šporet i plazmu pred kuću prvi dan. Tako, a on sad viče da nije dobio ni šporet ni plazme. Vidiš koji je to čovjek? Pa evo poslaću ti slike ispred njegove kuće za istovano. Pa bi imao, brate, u video, ja smo ti sve. Ja smo ti sve. Neću mu kuću... Pa šta sam ja sad budala što sam prvi put sjebao na njega 3.000 s garderobom, svim i staš 4.500, 7.500, 8... Pa mi smo Ikane, svi budale, on je pametan. Mi smo sad budale ispali prema njemu. Eto, vidiš kakvi su ljudi. Eto. Što bi ja zove švicarsku ljudi poslao 4.500 maraka da se krov uradi? Falno, jer 6.900 ljudi rekli za krov, spućal 900 maraka od sebe. Tako je. 10.000 jučer isplaćeno, znači komšije bile u kući 10 ljudi gledao kad se pare brejale. Ja ne znam u čemu je problem, šta hoće on? A on je sad izjavio kako smo mi njega pokrali, kako su mu uzeli 800, utrču ma usedam na vrata otići. Kako će on na politički nasilje? Slušaj, te transakcije, kome je pribacivao tamo, to mene stvarno ne zanima. Imam ja, brate, sve izvode iz banke. Sve imam crno na bijelo. Imam ja. Krov je poslate pare, juče stat krov, njemu na obraz, neka bude sid ako je to tako rekao. Ja sam rekao je... Ja mu ne bi ikral, uzmi sebi pare, ja mu ne bi krov stavio. Pošteno, uzmi sebi pare. Vrati sestri pare, ja mu ne bi uzinao, da je to samo što nas je popišu. Da izvijenu ljudi. Sad sam jučer rekao vani pred kućom, nemoj ništa, stavit ćemo fasadu malo da kotopli. Jesmo ti rekao, obećao smo fasadu sam staviti, jesmo li ljudi? Koliko je bilo gor ljudi? 15 ljudi, brate, je bilo. Sačka, nema čime putovat, daš ti ja para nešto kupi, neko autiš da moraš dole slaži djeci, bilo tako? Tako je. Šta je sad problem? Eto vidiš, eto pogledaj tamo snimce kako nas sad blati, to je ga naveo Adox i onaj, sad nek oni to... Ma ne može ga Hande, niko nove snimke. Ja ne poznajem nikoga sa YouTube, ja to ne gledam uopšte, mene to ne zanima. Znam, razumijem te sve. Ja sam naletio na male lare, vidio, jer sam te ujutro zvao odmah. A brate, pa koliko sam ja letio iz Udina, eto reci sam, jesmo... Učio kupio telefon, garderobu kupio djeci, 1000 keša dao, šporet kupio nov, plazmu novu. Šta sam mu rekao ja? Šta sam mu rekao? Pa ja sam tebi pare dao prije 2 noći u hotelu u Daniju. Ja sam zakačio na zajednicu, čim si mi pare dao. Jesmo li zakačili na YouTube-u? Šta je problem? Jara mi se javio iz Bugojna napravo će popušte da i on pomogne, iće se gore, jer sam rekao ide radlari. Ja neću, brate, odustajem, vi pravite krov, ja neću tu ulaziti. Isplaćen krov,
ja ne biram te djece da se to poništava, krov nema šanse, eto. Ništa, nek ide krov, nek se boli. Ja ću odustati. Matere moje, eto, rad djece sam... Sve znam. Nek sve ide u pičku I materinu. ja sam nadomirila na to. Ako on izvode gore tu predstavu neku njima nasramotu i kraj. Neko ne izvodi Ja krade, ću on pare ne može, vratat, on ne ja ću može. čut sa svim donatorima, sve i Marka će sa ljudima On vratiti. ne može mene platiti. Znači, ako imalo nenormalan u glavi da priča... Evo u redu, sačkaj samo malo. Šta sad rad opet sa tom djecom? Pa vidiš ti uče kako su oni... Pa jedno dočekali, djeca tu iskupile se fina i šta sad rad, ajde? Pa nek pita babu šta radi. Pusti babu, pa ja ne znam kako se taj baba ni zove ni preziva, ne zanima me. Zatvor Banjska. Ne znam. Ne zanima me kako se prezivalo, ja sam išao da pomognem te curce, bilo žao te djece. Ikan, išla sam ja da pomognem na osnovu djece, sam i prekćer, onaj dan kad smo bili, ponašao se lijepo. Kako će ja tebe sad Ika ne blatit, brate moj? Ti izdošao kad je prvi... Kako se blati, jesam ja ti tražio, nisam se dao ni snimat ništa. Bravo. Vidio da nešto Nisi A htio da te spomenim. šta će on Ikane mene blatit, bolan je, koliko sam vremena provela samo gore letajući gore, strmu brdu. Eto, sam znaš. Prvi put, ja sutra dalje sam nazvao, pitam je li tolika gurema, vi vičete katastrofa. Eto, jesu došao gore, vidio si Ja kako sam je. odmah rekao, evo 1500 slatkiš, 500 za ranu, evo crci telefon garderoba, nosite odmah. Sve to ima u videu, brate, sve to ima u videu. Jesam li rekao, evo za vama za kavu, kaj nećemo ništa za kavu, ovo je da te Bog sačuva. Eto šta je bilo. Ja. Ja ne poznajem nikog s YouTube i me zanima ko šta komentarši, kome šta nije jasno. Pa brate moje, pa ne možda sad zapali, boj Bog da radi on ja šta hoću. Tako je. Išao sam djeci da pomognem, što je meni, bolan ja ne znam možete ko, 3 put čuje za klopće. Šta sam mu rekao? Jesam rekao nemoj me osramotit. Emire, vidiš koliko se trudimo za tvoje djece, si sam bio. Učao kad je špored dovučeni plazma, ja i moj jaran. Jesmo li bili sa trojica, šta sam mu rekao? Nemoj da pokrećem ako ćeš me osramotiti, je tako bilo? Bila je priča, ja kaj imalo ovdje neko pola duma da prodaje, da se kupi pola duma polako. Tako je. Šta je rekao, nema ovdje niđe ništa. Tako je bilo. Evo ima ljudi, 900 ljudi, slušajte sve. Pa ja ti pričam kako jest, što bi ja davo, prvi put potrošio na nja 3.000 i sad 4.500, skoro 8.000 maraka, što bi ja to radio? Tako je. Ali eto vidi... Ja kažem, ja sad treba nekom da se pravdam, ja što sam davo pare, pa znaš ti koliko je mene ljudi nazvalo, kaj ti si konj, doš ti gdje si dao pare. Bravo. Svi... Pa ne za vas, da sam vama dao. Neka, ja kažem, ako da smo mi nismo nešto uradili. Curce i ja ima djece, ne dao Bog nikom pomoć, opet sutra kad vidim na Naravno, slušaj, ja ti samo kažem, Amir Hadžić, Adoks i taj iz Švedske. Ja nisam zato, meni pare ne trebaju, ja sam zato da stavi krov na tu kuću. Nek rade od nje šta hoće, nek je ruši. Nema problema, krov nekad je sutra, ja dalje neću i to je to. Ne bi rad ovi tamo ti prijatelja iz Bugojna, ljudi su ispao fair, ljudi naručili materijal, sutra stiže daska, vetla i takve te neke zebancije. Ništa, nek dotraj, nek rade krov i to je to. Nema šta. Ja sam pričao s nekim čovjekom večeras, ja ne znam koja, kaj momak nisi dobro informisan ti. Aha. Nema, brate, podmeću nam noge, svakako nam podmeću noge, ali ja kažem, nek svi krenu na mene, ne mogu mi ništa. Ja sam, brate... Šta ću ja, brat, preko tebe pare, ja ode na muziku sjebe 3.000 za noć. A vidio si kad je zavivaju, kaže, Ikan Andrić pere preko Hamdija pare. Tu ti preko kakve pare, bola? Aj, staš ti samo rad, mame, ti nebo iz zemlja, šta ja ti moramo raditi? Ja imam svoj posao, brate, ja snimam za YouTube. Pa šta ćeš ja pravi kod tebe? Nemoj da vučeš me za jezik. Ja ne bi da se odustaje od krova i kraja. Ne, slušaj me. Ti neš odustati od krova i završena priča, nek se radi krov, to je to. Neću da te curci, na kraju će samo opet djeca najebat, vraće se dole u stračaru. Pa jesam ti vidio, bolan, juče je radost tamo u toj kući curce i onoga svega. Ja. Stara kuća ovako, onako, pa
Pa u redu, vore se živi, popravit će se malo, zategnit će se njegovo i nek poslije, eto njima plac do one kuće, nek pravi novu kuća hoći. Nek radi šta hoće. Pa eto ima sad, evo ovi novi sad što se javljaju, nek mi naprave novu, ima i sad zemlju na sebi. Rekao se oni sela što su bili jučer, se rekli u kući. Vidio sam... I garantujemo predat su papiri. Jel šta ti je čovjek rekao? Neće to... Evo ja ti... Slušaj, Krovnek se naštima, a ostalo se neće im kući isplatiti, ja evo. Ja tvrdim da neće. Ne bojim se nikog, kogod ima da je mangup, da je frajer, nek men dođi. Ja se njiha ne bojim nikog. Ja nisam pazarivao kuću, nisam ništa. Ti završi sa krov i završena priča. Nećemo uz inad, eto. Samo što je mene isplivo i ženu. Ljudima 6.000 maraka. Tako je ljudi rekli 6.900. Jesmo li dali pare? Bio se očividac. Pa odmah rekao... Koliko je rekao čovjek? 6.900. Rekao Radika nas pušću 900. Je tako bilo? Jes, čovjek rekao... Evo Radikana će spust 900 maraka, Hamdo ne bude 6.000. Jesam li odmah uslikao i objavio da ljudi vidi? Ništa Ikane, oni nek urade krov, ja im neću, znači dalje. Samo što je bezobrazan, šta kaže, ja ću njima ispitan na politički način koliko su oni meni ukrali, koliko su oni dobili. A sutra ću pokazati koliko je Hamdo sve dobio. Ja imam sve, brate, crno na bijelo. A nek on pokaže koliko je on dobio, znači... Dobio je 3.000, šta je rekao Hamdo? Pa neko, gledaj sad, ja sam video poslao u Švicarsku, nakon ga poslao sestri. Tako je. Ko su ljudi švicarske tamo u Zencu, ovima, niko ne poznaje mi ja, kamo oni, jer su ljudi sama brzi. Bravo. Ne mi vodi, Allah. Da, i njoj, jadnicu. Pa pričam ti kako je, jebot. Ne znam, majke, ja slušaj, nemam pojma šta je. Kaže Emir, imam 3.500 Hamdo kod sebe, reko nek stoji tu, nek imaš za djece, da nisi glada, da nisi žeda, mi ćemo po klijenti, tako bilo akcija. Yes. Završena, nisam uzao mu ni marke, reko ostavi sebi 3. Ali među vremene Aleksandar poslao pare, ja špore dovuku. Bravo, bravo. Ali Ikane. Kažeš, donio sam pare od Aleksandra, kaže on pred kućom, nemoj i men davat, stavljaj na račun, ako busnu nešto kupiti. Tako je, i Aleksandar je poslao na ime naše, uopšte nije radi njega poslu. Nego je prvo pitao nas kakva je to poruca. Ja vuca po klopću gore šporet i plazma, nikad nisam čuo za klopće, nije da ponižavam, nego ne znam. A znao, nisi znao, mene se zvao, išli smo zajedno. Evo čeras neki priča, 400 maraka šporet neki odbije. Kakav šporet, ja platio šporet 960 maraka. Eto vidiš, Ti mu šporet nov dovuku, eto vidiš. I on kaže, i on je taj šporet tio dat, znam da sam ti rekao da je ga tio dat gore nekom. Prodat. To je ono vidio da je nova plazma, dotro istrije se vidi. To nam je, brate, hvala što smo gledali da mu pomognemo, da bi on mene na kraju iskužio. To nam hvala. Ma ne, ovi ljudi vamo što komentaršu pranje, ovo ono, šta ću ja, brate? Šta će oni? Mogu oni pričati jezikom. Evo kogo šta ima protiv mene, ja ću sutra u Zencu. Evo gdje god oči. Evo sekunda, mogu sad reći, brate, hoću svoje da mi se radi, sve i kraj, i? Normalno. Bravo. Ali eto ti se opet čovjek kažeš, neću. Ja sam zato što se tiče mene možeš slobodno kada da vrati se. Ja bi mu sve uzeo. Nikome dao sad njemu. Tako je. Gospodine 7.500, sad kad berim ja pare. Jesli kad si dao 1000 maraka i mobitel, šta si rekao Hamdo, evo vam za kafe, evo za gorivo. Niste stil. Jesam rekao neću, ne treba mi ništa. Pa ja pričam samo kako je. Pričaj kako jest, evo te nikog marke uzeo. Dao si mi sam, iće Hamdo, evo rekao ne treba, brate, ja uslugu idem da zaradim ja savap, jel tako bilo? Ivo, sve što idem, brate, trošim svoje, sreća pa nam ljudi ovdje dadnu, Hamdo, evo zbog časa ti Zudina za ručak, to utrošimo za gorivo, da imamo da... Moja sestra tamo u Švicarskoj gledala, jel ti poslala sutra dan počastava, što je pošteno? Jes, 200 maraka, Boga. 200 maraka. Ima udruženje 80, kako god treba, nekome ne zanima ime, prezme, poslaći. Bravo, Ikane, rekao, nemoj me Hamdo ni spomnjati, imam poruke. Nemoj, rekao, neću. Rekla ti žena nije ona ta, kad si mene snimio, nikad, neću se snimat nikad. Tako je, ma i ti si rekao, neću, onda nemoj me spomnjati, nosi. Ja sam tebe zamolio, rekao, daj da spomenem te. Spomeni kad neko dadne nešto, razumiješ mi? Rekao sam fino kad prođe snijeg, kad očistimo se ovdak. Rekao si fasadu. 2 dana, navuče ti tu iz da bude ekstras. Džaba, eto vidiš. Nema auta,
Jesam rekao da će ja pare kupiti neki autić se. Jes. Ne ispa. Ne znam, materim, ja nisam znao da se odustaje od krova, najebat će djeca opet. Eto, ja govorim kako je. Boga, opet ta djeca će se vratiti u kućicu dole. Vidio si šta je dole? Ja. Nek urade ljudi krov, nema iz čačom ništa, krov je plaćen, nije dužan ni vode da im iznese, ništa, eto. A jesu pravo, hejtere da Krov je sađe isplaćen, nek dođe ovdje, nek odrade krov, ala i mane, to je to. Neko oni sutra dovuku materijal, a ja dalje ne nastavim. Nemoj da odustajemo, znači, Neću. Ikane, nek dovuku krov, nek urade kako im je plaćeno. Ja dalje neću za njega ni centimetra poleći. Ništa, završeno je to. Kod mene je završeno. Ja kad jednom kažem tako i tako je, ne može me Bog vratiti. U redu, gledaj sad. Opet poslije, stoji ono što sam rekao, odvešeš curicu malu i dječaka, kupim ga do robu. Šta im treba za školu, to ću uvijek da za malu. Otac me njezi, ni od starta me nije interesuo, ne znam kako se zove im prezivamo. Naravno. I to ljudi nisu da njega pomogli. Ti znaš da su se ljudi... Evo ja ti tvrdim da se ljudi sažali na onu djecu. Kad si ti donirao mobitel, kad si donirao 1000, od tog je počelo. Ljudi su se sažali na djecu. Ja kad sam vidio... Jesam te ujutru odmah zvao ja. A jesi, brate, nima šta. Ne volim da me neko pravi lopovo bez jednog dokaza, jebote, kralj. Još neko ko što je bilo tako. Ma žao mi djeci. Šta problem ispada, vuče se do Boga nešto, poteše se niđe vezi, pa materi, eto. Evo ja mogu tebi sad ladno reći, reci mu god nek mi vrati sad na 5.000 i ne zanima me. Bravo. Vrati mi sve. Ne zanima me ništa. Ali, jel tako? Tako je, to 100%. Otiću, ode u pičku mater Sarajevo, prvi koji naiđu, nema i ništa, znači njima glad, nevova. Ne znam više. Te se pare halaljene i ne bi da se povlači ništa, dato je za djecu i to je to, nema šta više priča, Boga. Ništa, vidimo se mi sutra ako Bog, da mi ćemo utri gore, kod Fisa se naći. Ošići gori ti. O neću, Jara, ne bi mami otišlo, ja. Ne bi, ovake stvar neću, ja ne volim sam u to petljam. Ja ću njemu ujutru na Sabah, hajla, da popijemo kafu, ja i on ujutru usedam. Najviše me, eto i halal, i te 7,5 milja halal, najviše je krivo za taj šporet, eto. Eto, vidiš, kad je to rekao... Ikane, ali čekaj, kad je tebi krivo za šporet, kako je meni onda krivo što letam od 0 do 24, kaže pokrali me. Pa neka bacim ujutru ciganima, neka dadne, boli me kurac, ja sam alavio, ne zanima. Bezobraznik jedan, bezobrazni, onaj nekulturni, neodgojeni. Ne znam ni šta je pričao, ne znam ništa, nemam pojma, gledao sam nešto kratko. Ima sat i 20 minuta kako smo mi pokrali, kako je on kupio špore, kako je on dobio pare, kako smo mu mi uzeli od njega. Šta je rekao 400 maraka, špore ti platiš, špore 900 maraka, on rekao 400 maraka, kak ga nije stid? O ja rane alfa, kopčal se grija na njanju, jesam pokazivo ja jučer. Jebot, pa ja imam sve na slike što mi poslao. Grijanje, kopča, šukča. Ali ja imam sve slike što mi poslao jer plazmi. Nema, bol te jebo. Džabaj. Nemoj, ne bijara te djece, pa nemoj, otiće se uz to pički materni. Boga vraće i opet dole u kolibicu i mogu se pozdraviti. Ja ću djecu sebe ako treba uzeti, a reki da je onda lušpu. Šta sam rekao prvi dan, ajde kod mene ima kuća prazna. Jel rekao da neće? Ne bi ja odavde, ja bi eto tu. Ja bi odjem, ja bi u klop, ja bi ovako, nije cijelo nigdje. Mi mu tijeli pod kiriju, Ikane neće ni pod kiriju. Ja mu tijeli pod kiriju neće. A nas ljudi osuđivaju što mu niste uplatili kiriju. Ja ga odmah prvi dan zvala, rekao da ti uplatimo bar pola godine. Jesmo ti davao kuću odmah, kaže, eno ti gore kuća živi, džaba. Eno ti moja kuća namještena, idi živi, ne trebam ništa. A šta je rekao? Neću ja, ne mogu, neću ja odavde. Ne bi on odavde iz onog sela, u redu. Gledaj, u redu, evo i to klopče gore, to selo. Ja. Sabrao ljudi, vidjeli svi ste, onaj jučer, kasno je bio jučer. Pola sela čeka tu i drago njima da se izvukli iz nekolipice dole. Vidio da hoće pomoć svi. Pa jesi, ili su ljudi gore.
Pa ne ozbiljno, ljudi su bili u kući kad je Dina izbrala 6.000 dala s majićima. Šta je To su, normalno? gledaj, sve su ovi otamo zakuhali, znaš. Njega su nazvali, ali hajde nek mene neko potplati da ja nešto lažem protiv nekog. Nije on dijete, Hando, Nije on dijete, nije on lara mala da dijete možeš... Još sam bio djecu kraj sebe priča protiv mene. Jebote, mene duš... Ako laje, ne znam, ja tu ne bi se petio Boga. Ne volim ja ti traćeje Boga. A ne volim ni ja, ali... Brata, smo nešto od srca krenemo, jebote, da to bude uspješno da se... Ne znam zašto sam te god nazvao. Jesam te rekao 4.500 dođe, evo nosi. Sve, idu za krov. Jesmo sve objavili. Evo ti ovo nosi, sve ispoštovano, nema šta ja reći, ni vama, nikom, ništa. Zapalio vam se prvi put što ste otišli gore, da i malo samo osvježite, ništa više. Tako je. I sad problem da ispade i rečega. Pa šta hoće da mu dadnemo cijel kao svog kabrioleta, Bog tebo da se voza, hoće to, šta hoće? Dadimo, pa to, malo je njemu, znaš. Pa hoće da mu skine krov da mu ga dotrago. Znaš šta treba, da, ako si čovjekom, da kažeš hvala Izudine, Hamdi što sam pokrenul, dobio sam kuću, da ništa nismo više, sam da je kuću kupio. A vidio za kratko vrijeme, evo i krov, evo kuća, evo i fasada, bio je se javio čovjek za fasadu. Ne mogu šupu napraviti za 20.000. Ja kajem kako jest jebut. Ne znam, ja nisam za to vraćanje, nisam da ti djece bo otići u pičku mater ovdje sve. Ništa je, čujemo se mi sutra, čujemo se, živ i zdrav bio. Otidite vi, gledaj, ajde evo i onaj, jel me čuješ još, čuješ? Čujem te, reci. Otidite se vi ujutro gore fino sa njim popričajte, ako je poletio nešto, da istramo taj krov mameti i tu garderobu djeci da uzmemo što sam obećao. Istraćemo krov, nema šta. Nemoj da staje Boga. Neće stati, ništa razovitamo, mi smo njemu bili tijelo da napišem da stanemo, ali eto, nazovi ga ti reci da sutra dotra utri smo. Nemoj, odraćemo krov i garderobu što sam ja rekao da... Ništa, to je završeno, evo imaju ljudi, gledaju, slušaju sve. Nemoj se ništa sa njih ni svađati, eto mu, nek mu oni pravi drugu i eto doni, šta? Tako je, ne skiraj se. Ne, ozbiljno, ne bi povlačio to na curci ili od onog malog. Ništa, svaka te... Vidio si šta je do, eto. Ništa, ja ujutro odem usta da me ja ću gor kod njega na sata, ajde. I onda utri će oni klijent dogašti za krov i utri će ja gor opet ići kod njega. Pa ćemo snimiti ljudima kako ide taj krov napreduje i to je to. Ne skiraj se. Sutra ti stiže utri daska letva, ljudi voze iz Bugojna. Znam, pa to ti vićem snimit ću. Naručen lajsne novi ovci, lajsne ispod krova dole, ništa, hajde ode ja njemu javiti ovome da ništa ne obustavljamo, hajde. Da i ti ga nazovi. Ma nemoj, ja ti govori, neću, meni te pare ne predstavljaju ništa, ja se je lalio, nemoj, neći nazad pare. Neće nazad, mi smo rekli da ćemo odustati, ali nazovi ga ti reci, sutra je... Nemoj odustajati, neću, stavlja se krov. Neću, hajde ode ga nazad da reknemo da nećemo odustati. Sam rekao da ću dati još pare za djecu. Ne sekiraj se.